Pa teško je sada sigurno naći i prave reči posle ove utakmice. Ja mislim da smo jako dobro ušli u utakmicu, što nije bio slučaj u prethodnih par utakmica, i da smo sigurno sa ovakvim žarom, željom i voljom ulazili u neke utakmice, sigurno se ne bi našli u ovakvoj situaciji koja je momentalna. Imali smo čak i neku terensku inicijativu i jednostavno ono kad te neće, neće, ono što se kaže iz ničega pada go, koji je sigurno možda bio i presudan za ovu utakmicu. Opet su se moji momci vratili, pokušali su sve, ali jednostavno pada drugi go i tu je sigurno onda bilo jako teško se vratiti. Pokušali smo i kroz izmene da napravimo nešto, ali jednostavno danas protiv ovakvog Radničkog sigurno nisi mogao puno napraviti. Ja im želim jednostavno mom kolegi Laletu i čestitam na prvoj pobedi u starom klubu i želim im sve najbolje u nastavku prvenstva. Čestito danas jedne i druge ekipi na prikaznoj igri. Ja slažem se mojim kolegom da Spartak bio bolje od nas ušao u prvih 15-20 minuta, da su imali inicijativu na terenu. Mi smo onako malo ušli bojažljivo jer bio je stvarno veliki pritisak, jer jednostavno ja kad sam preuzeo tim, preuzeo sam ga sa samo 9 bodova i kad sam ga preuzeo da se završilo prvenstvo, mi bi ispali iz lige. Ili bi igrali onaj baraž da ne ispadnemo iz lige. Tako da mislim da Radnički kao klub i Niš kao grad i moj tim apsolutno zaslužuju da budu u toj donjoj zoni tabele, jer mislim da imamo kvalitet za mnogo više. Posle 20 minuta mi smo se probudili i počeli da igramo i postoji taj prvi pogodak gde Dimkel dobio sjajan izdržao duel i jednostavno postigao pogodak i posle toga Petro prošao sjajno po levoj strani gde smo mogli da pobedimo sa 2-0, gde je Cvele bukvalno sa pola metra glavom promašio loptu, promašio go, demo, to je bolje nego 5 penala ta šansa, nismo uspeli da iskoristimo. Odli smo na polovreme 7-0, dogovorili smo da se nastavimo još jače, još bolje, da nema razloga za strah, da imamo kvalitet da pobedimo utakmicu i jednostavno u drugom polovremenu Štulić je postigao majstoralan go, gde smo onda imali inicijativu na terenu i uspjeli da postavimo taj treći. I onda kažem, kad postavite golove u drugom polovremenu vreme, onda je i mnogo lakše igrati. Ja moram da kažem da mnogi mediji su to prenijeli što nismo pobedili Voždovac, kada to je bio smak sveta. Evo ga, zamislite, Latović nije pobedio. Oni kao da sam izgubio 10 utakmica za red. Neki treneri ovdje koji imaju budžete, njihovi klubovi po 4-5 miliona i to, kad izgube po 3-4-5 utakmica ne pobede, to je mirno. Niko ih ne spominje. Ja ako jednu ne pobedim, po svim sam portalima, po svim sam novinama, evo ga, nije Lalatović opet, nije pobedio, zamislite. Pa ne mogu pobediti svakog, nema ja budžet ovdje 10 miliona, kao neki. Kritikuju to ne tamo što ne pobeđuju po 5 utakmica za red, a ne mene. Ali ja kad zaslužim kritiku, treba da je dobijem. Tako da kažem, u drugu utakmicu smo pobedili sa 3-0 i jednostavno želim Spartaku puno sreće, mom dragom kolegi, mislim da je stvarno jedan izvrstan trener koji ima puno energije, koji je prvo uprava kluba i navijači Spartaka treba da znaju da nije bilo njega da bi Spartak ispao iz lige. Mene je pobedio sa Kragovicom, to je bila prelomna utakmica, ja mislim da 2-1 tako nešto bilo i ostao isto u ligi, on je lično spasao Spartak ispao iz lige, prvi je počeo pripreme, Spartak je prodao dosta igrača, oslabio mog kolegu i jednostavno je Spartak sad krenuo jako dobro, ali kažem, zato što smo otišli mnogi kvalitetni igrači, sad je Spartak kao isto tu da jeste, ali zaslužuje i Spartak da bude na boljoj poziciji jer imaju sjajnog trenera i sjajan tim. Još jednom, mislim, ja se nadam da ćemo mi iz utakmice u utakmicu biti sve bolji i bolji. Ja kažem, ja jedva čekam da se nekako dovučemo do tog 19. novembra, da nekako, ako da Bog, da budemo među tih prvih 8 timova, pa da prođemo jedne prave, da prođemo samo da prođemo jedne prave pripreme. Jako su prošli sa mojim kolegama dobre, ali ja bih još volao da ih spremi još bolje i da dovedemo eventualno jedno dva igrača. Mislim da ćemo na proleće biti stvarno moćan Radnički, a do tada mislim da ćemo biti jako dobri u nastavku prvenstva. Još jednom čestitke jednoj drugoj ekipi na prikazanoj igri. Hvala. Hvala. Imali pitanje? Najtežeg, pomoć da kažem, najtežeg Javor je fenomenalan, gostujemo i Ivanjici, gore nije moglo da bude, tamo je jako teško igrati i to igramo u 4 dana dva puta, 15. igramo, gostujemo u Ivanjici prvenstvenu utakmicu, a 19. u kupu, tako da kažem, bit će jako teško, ali mislim da smo mogli da izvučemo lakše protiv.